Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisuje konkurs za dodelu sredstava za podršku mladima u ruralnim područjima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u 2020. godini. Predmet konkursa je podrška novim generacijama mladih poljoprivrednih proizvođača, njihovom razvoju i unapređivanju kroz posticanje investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, posticanje prerade na gazdinstvu, kao i osnivanje malih pivara. Za realizaciju konkursa predviđeno ukupno 270 miliona dinara sa minimalnim iznosom bespovratnih sredstava po jednoj prijavi u iznosu od 500.000 dinara, odnosno maksimalnim do 1.500.000 dinara. Konkurs je otvoren do 21. februara 2020. godine, a više detalja o uslovima konkursa i potreban obrazac možete preuzeti sa internet adrese www.psp.vojvodina.gov.rs. Više informacija možete dobiti i putem telefona 021 487 4430 od 10 do 13 časova.